Dobroveče iz studija Jueko televizije. Prvi minuti večerašnjeg sportskog utka posvećeni su rukometu. U prvoj utakmici četvrtog kola Kupa EHF za rukometaše igrači Fidelinke pre dva dana u prepunoj hali sportova ugostili su nemački SN Tusen. Domaći rukometaši slavili su minimalnim rezultatom 24:23, ali i sami pogledajte kako je bilo u hali sportova. U prvom susretu četvrtog kola Kupa EHF za rukometaše igrači Fidelinke ugostili su nemački Tusem Essen i pobedili minimalnim rezultatom 24:23, iako su posle prvih 30 minuta gosti imali prednost od jednog gola 10:11. Kao i što se očekivalo, susret je bio izuzetno interesantan sa napomenom da su igrači Fidelinke propustili priliku da ubedljivije savladaju nemački tim koji je prema kriterijuma EHF 10. tim na svetu. I pored ove minimalne pobede, rukometaši Fidelinke svakako zaslužuju pohvale za prikazanu igru. Mislim da su zasluženo pobedili, mada je ta pobeda mogla da bude malo izraženija sa većim brojem golova u našu korist. Da sam podatak samo da smo 6 penala omašili. Da smo dosta bili rezervisani kod tih polukontri, da mislim da smo, ne mislim da smo sigurno da smo brži, jer smo nekako kao zove sitniji i lakši od ekipe Esena, tako i da smo tu nekako bili bojažljivi i sve kad sabere mislim da smo, oni jesu tim za respekt, jer znamo odakle dolaze i da su član Bundeslige i da su vrh Bundeslige. Međutim, mislim da smo moji igrači neki način, ako mogu da kažem, previše respekta imali prema njima, ako mogu da neki način da kažem da smo se malo i uplašili. U svakom slučaju, ja sam rekao i pre ove utakmice da je SN apsolutni favorit u utakmicama sa nama, što pokazuje normalno i ova utakmica danas, da smo pobedili samo sa jednim golom razlike, znači taj revanš u svakom slučaju je na strani SN-a. Mi smo veliku pobedu napravili, ali više veliku pobedu za srpsko-crnogorski rukomet nego za nas. Nas čeka jedan veliki i težak meč tamo u Nemačkoj, ali smo dokazali da borbenošću i upornosti možemo da dobijemo taj jedan Tusen Essen koji je 5. i 6. u Nemačkoj Bundesligi, koja je najjača liga na svijetu. Oni su dobili taj Magdeburg koji važi za najbolju evropsku rukometnu ekipu. Što se tiče tih sedmeraca, stvarno mi je krivo, pogotovo meni, a i Goranu verovatno, pošto nam se, kako je šef rekao, nije desilo da omašimo ni po jedan penal, naročito Gorana i ja, a kamo i dva ili tri, koliko već. Tako da verujem da smo dali po još ta dva sedmerca, to bi ove dva, tri razlike, možda bi to bilo veće šanse za nas, ali nekako. Jer tako je. Sve u svemu, lepa predstava, publika je fenomenalna bila. Meni se ovo dešavalo na derbiju dok sam igrao za Partizan, ali ovo još mi se nije ovako desilo. Ova velika dvorana i ovako publike puno. Stvarno sam se iznenadio, nisam oduživljavao. Pa što reći, mislim da je jedna fenomenalna utakmica, još bolja pobjeda. Jeste minimalna, ali s obzirom na sve okolnosti koje nas prate, ove polusezone, zgusnut kalendar, igranja, povrede raznorazne, mislim da je to sve uveličalo u pobedu. Zadovoljan sam normalno utakmicom, publika je bila fenomenalna, do sad najbolja, šta reći, imali smo protivnika baš po meri, mislim da je u velikom meri do ovoj neizvjesnosti doprinulo i njihovo iskustvo, jer je ipak to mnogo iskusnija ekipa od nas, skup sve samih reprezentativaca Hrvatske, Rusije, Nemačke, tako da to sve uveličava ovu pobedu. Još jednom bi se zahvalio publici i čestito sa igračima, a također i protivničkim igračima na fair i korektnoj igri. Moj je posao da branim normalno, doveli su mi tu da branim i ja sam zadovoljan svojom utakmicom danas, s obzirom da dijelim minutažu sa Hanavaldom koji je ozlijeđen i koji je tu već 5 godina, tako da u svakom slučaju svaka utakmica koja mi se pruži prilika, ja nastojim da branim dobro i ja sam isto zadovoljan koji je trener i vjerujem da će ekipa
proći dalje. Malo sam možda i očekivao da će biti neprijateljskih nekih pogleda i govora, ali stvarno ja moram pohvaliti, ja malo prije sam isto pohvalio publiku koja je stvarno bila korektna i ja im se stvarno zahvaljujem i nadam se da će ekipa Fidelinke isto tako biti dočekana u jesen. Što se tiče liste strelaca u domaćoj ekipi, najefikasniji su bili Miroslava Simić i Đorđe Pešić sa 5 golova, po 4 gola u mreži nemačkog tima Goran Popović i Mladen Ivanović, 3 puta mrežu zatrcao je i Marko Martinović, 2 puta Dušan Milićević i 1 gol postigao je i Milan Ivanović. Revanš susret ove dve ekipe igra se u nedelju 12. decembra u Esenu. Ovdje je kao u grotu, publika na nogama, posljednji 15 sekundi, ajmo momci. Još, treba nam jedan faul sada, jedan faul je neophodan, da ne dođu poziciju šut. Ovo je opasno, opasno, pobjeda. Bravo momci, dragi gledalci, u ime UEK-a. U ime ove ekipe ovdje što je vršila prije nas, pozdravljamo, čestitamo igračima Radničke Fidelinke. Ovo je pobjednički ples, ovo je ples pobjednika nad ekipom, tu se mesela. Opet idemo u halu sportova, ali ovoga puta govorimo o odbojci. Kako naša ženska, tako i muška odbojkaška ekipa Spartaka bile su uspešne. Odbojkašice Spartaka iz utakmice u utakmicu dokazuju da nisu bez razloga najprijatnije iznenađenje ovogodišnjeg prvenstva. Koliko je zaista subotička ekipa ubojita, osjetile su i odbojkašice Luke Bara, koje su u petak bukvalno zbrisane sa terena subotičke hale sportova. Za manje od sat vremena efektivne igre odbojkašice Spartaka su osvojile 3 seta i zabeležile novu pobedu, koja im i dalje obezbeđuje borbu za sam vrh tabele. Prvi set je završen rezultatom 25-15, drugi sa 25-9, a treći sa 25-18. Favorit je potpuno pravdao tu svoju ulogu. Mi ni u jednom trenutku nismo uspjeli da se primaknemo, da dovedemo barem do egala bilo koji dio seta. Igrali smo i oslabljeni, jer prvi libero naše ekipe Silvio Radović nije bila tu. To je bitno poremetilo naš prijem i našu čitavu koncepciju. A i da je bila tu, mislim da kako Spartak igra ove godine, kako mi igramo i u kakvim sastavima nastupamo i mi i oni, jednostavno oni su favoriti. Nama ostaje da se okrenemo daljim obavezama, Spartaku želim svaku sreću u daljem toku lige i u Evropi. Ja prvo čestitam ekipu Spartaka na odličnoj igri, ne znam šta da kažem. Oslabljeni smo na igranjem libera, videli ste sami. Ova utakmica i bila nam je veoma značajna za osmine finala Kupa Ceva, da igramo u Slovačkoj. Pa od samog početka smo počeli veoma agresivno i pridržavali smo se te taktike. I u svim elementima smo bili, veoma smo dobro funkcionisali. Na nama je da pojačamo rad, na nama je da sad ulazimo u ritam sreda, subota, uz putovanja od 4 utakmice, 3 gostujemo, tako da će nam biti jako naporno, ali mislim da smo sasvim pristojno pripremljeni i možda nam fali koja jača utakmica gdje bi se dobro oznojili i na taj način pokušali da dignemo formu do utakmice sa Senicom i Slovačke. Mislim da igramo dosta rutinirano u odnosu na prošlu godinu kada smo se mučili, tako da određeni kvalitet postoji i on uvek dolazi do izražaja, tako da utakmice ne dovodimo u pitanje, vrlo smo ozbiljni i na tome zahvaljujem igračicama. Za odbojkašice Spartaka nema odmora. Već ove nedelje u osmini finala Kupa CEV sledi gostovanje u Slovačkoj, gde ih očekuje odlična ekipa Senice. Jednostavno mora biti visok, odlučno za svaki poen mora biti prava, daćemo sve od sebe, određenu taktiku ćemo sigurno pripremiti, servis nam je sve bolji, igračice su pune samopouzdanja prema tome i ta ekipa Senice koja je favorit morat će se jako namučiti da prođu.
Od kada je na čelo ekipe došao Goran Ilić, odbojkaši Spartaka ne znaju za poraz. A koliko je važno na klub imati upravo takvog iskusnog trenera, najbolje pokazuje utakmica protiv Banata iz Vršca, koju su domaći igrači i pored početne loše igre rešili u svoj korist sa 3:1. U prvom setu su gosti iz Vršca u potpunosti nadigrali domaćina, što najbolje pokazuje osvojenih 18 poena Spartaka. Slično je počeo i drugi set, ali je sa nekoliko izmena Ilić uspeo da razmrda svoje igrače, tako je odličnom igrom u završnici taj set ipak pripao domaćinu sa 25:22. Nakon toga se u većem delu utakmice vodila ravnopravna borba, ali su odbojkaši Spartaka u presudnim trenucima bili prisebniji i dobili posljednja dva seta sa 25:19 i 25:21. Pa nije bilo ni malo lako jer ekipa Vršca nije imala šta da izgubi, ona je nalazi se u donjem delu tabele tako da su njima trebali bodovi za opstanak, a nama je trebala borba za vrh da ostanemo u korak sa vodećim ekipom Obilićem i Gradićem, tako da je bilo, da kažemo, smo neki imperativ da osvojimo 3 boda u ovoj veoma teškoj utakmici. Zaista trebalo vam je neki set i po da se probudite? Pa da, jer smo se opustili, to je naša stara boljka, da uvijek uđemo kao u utakmicu, lako ćemo. I onda nakon prvog glatko izgubljenog seta, u drugom je trebalo malo da se nađemo, tako da smo u drugoj polovini zaigrali onu našu igru kao što bi trebalo. Ekipa Vršca je, pred svega ima dvojicu spataških igrača, to je Libero Lazić koji igra već 11 godina prvu saveznu ligu i Dizač koji još više igra od njega prvu saveznu ligu. Tako da su nam sve ono što smo im pružili, oni su odigrali dobro i ono što, i mi smo dozvolili da igraju dobro. Pred svega su nas večeras naservirali i to je za mene veliko iznenađenje da su puno bolje naservirali. Međutim, nama je u mislima pred svega utakmica u petak, utakmica protiv Obilića koja svako ne bi imala značaj da nismo večeras dobili. Obilić je favorit prvenstva, favorit možda i cele ove lige prve B za ulazak u prvu ligu. Mi smo tu iza njih sa jednim porazom manje. Beže nam nekih 4 ili 5 bodova i ja to kažem, pozvao bi publiku da u sljedeći petak u 17 časova dođe i pomogne ovim momcima i mislim da su svojim radom i zalaganjem, pa i večeras i zadnjih ovih mjesec dana, jer ovo je 6. pobjeda za redom, zaslužuju da što više ljudi dođe ovdje i pomogne im da probaju da pobjede favorite prvenstva. Kada su u pitanju naši košarkaški klubovi, opet poraz. Igračice Spartaka na svom terenu ugostile su sastav Beogradskog Partizana. Gošće su odnele bodove iz hale sportova. U 8. kolu prve savezne lige za košarkašice igračice Spartaka ugostile su Partizan iz Beograda. Gošće su slavile rezultatom 65:77, po četvrtinama 15:15, 13:29, 19:18 i 18:15. Iako su bodovi bili preko potrebni jednima i drugima, igračice Spartaka krenule su silovito i posle 5 minuta igre imale su prednost od 10:3, ali gošće brzo su stigle tu razliku zahvaljujući pre svega centru Partizana Jeleni Maksimović za koju tim Steve Ćupića nije imao rešenje tokom svih 40 minuta. Dakle, što se tiče same utakmice i rezultata govori sve, igračice Spartaka u nekoliko navrata pokušavale su da se približe gošćama iz Beograda, ali igračice Partizana u tim trenucima, dakle, bile su smirenije i više su želele pobedu. Posle ovog poraza igračice Spartaka su na 8. mestu sa osvojenih 10 bodova. Što se tiče narednog susreta, igračice Spartaka putuju u Kovin. Mislim da naša ekipa treba da što prije zaboravi ovu utakmicu. Podbacili smo u svim segmentima igre. Mislim da i u odbrani i napadu nismo ispoštovali ono što smo radili na treningu i kakav je dogovor bio. I ovom prilikom želim da čestitam gostima na zasluženoj pobjedi. Mi jesmo pobedili, oscilacije u igri su postojale, vidi se i po ovim četvrtinama. Loš početak Partizana i nerešeno. Drugu smo prelomili, ali treća pola koša i četvrta, koliko vidimo, 18:15 minus 3. Znači, nije to tako nešto loše izgledalo po Spartaku. Jer Partizan ima dosta igrača u rotaciji, ja ih koristim. Imam desnu ruku na
terenu, to je iskusan playmaker Dragana Pavlović. Dosta igrača igra tu prvu ligu dosta godina. Znači, treba se to isto uzeti u obzir. Tako da je jasna slika da je Partizan došao u Suboticu po dva boda, a imamo i u vidu prošlu godinu, znači prošlu sezonu, gde je Partizan jako slabo odigrao u Subotici i u Beogradu, i znači u toj prošloj sezoni mi smo imali dva poraza. Još jedan poraz igrača Spartaka, ovoga puta na gostovanju u Kraljevu od domaćeg Mašinca. Pa mi smo u utakmicu dosta dobro ušli. Prvu četvrtinu smo se držali uvijek na egalu i imali rješenje za njihovu centarsku liniju koja je po meni jako dobra, jedna od boljih u ligi, znači taj centarski par Jovanović-Knežević. Međutim, u drugoj četvrtini kad su nam stali u zonu, imali smo 5-6 izgubljenih lopti, bukvalno nismo ni uputili šut na koš. I onda se uvukla ponovo nervoza kod nas. Očigledno je da u tim momentima nemamo igrača koji će preuzeti odgovornost organizacije i realizacije, sem Anđelka Mandića. Ponovili smo neke gluposti iz prethodnih utakmica. Negdje polovinom četvrte četvrtine smo stigli ekipu Mašinca, došli na minus od 4 poena i onda sa dvije izgubljene lopte praktično i njihovih laganih 5 poena ponovo se vratili na minus od 9, koliko je utakmica je završena. Sigurno je da je prisutna neka doza nervoze kod igrača i sad je to potrebno i radom, ali i nekim, da kažem, nekom serijom razgovora, da probamo da ih dovedemo ponovo u neku plus fazu u kojoj bi ponovo došli do neke hrabrosti u tim odlučujućim momentima, jer nam bukvalno nijedno od ove četiri utakmice nas niko nije, da kažem, razbio. Uvijek smo bili tu u egalu čitavu utakmicu, međutim, kada treba da je prelomimo, kada treba da završimo bukvalno utakmicu, nemamo tog igrača koji preuzima odgovornost na sebe. Jednostavno, na tome moramo da radimo dalje i da probamo da se izvučemo iz krize. Jedino tako možemo. Da li će ova nedelja koja je pred vama nešto to promeniti, s obzirom i da imate probleme još uvijek i sa povredama igrača, s obzirom da u subotu dolazi ekipa Mornara? Pa sigurno da moramo da radimo na tom planu nešto. Očigledno je da mi smo znali za povredu Muhadinovića, da će da dugo da traje njegov oporavak. Međutim, očekivali smo da se mnogo brže vrati Vlado Popović. Bukvalno nijedno od ovih 9 kola nije odigrao zdrav, da kažem, odnosno spreman. Jednostavno, mi igramo bez prva dva playa, jako teško je na tom planu i mi moramo tu nešto da uradimo. U prvom delu razgovora spomenuli ste da jedini koji može da odluči utakmicu ili da odlučujući koš jeste Anđelko Mandić. Šta je sa ostalim igračima? Pre svega mislim na isto tako iskusnog Dejana Becina. On je isto došao kao pojačanje ove godine. Pa to je još jedan od problema koji nas prati od početka. Mi smo u stvari Becina angažovali da nam bude ta sigurnost pod košem, odnosno da imamo sigurne poene dole. Njegovo iskustvo je trebalo da nam donese prevagu u ključnim momentima dole pod košem. Međutim, to nikako da se desi. Bukvalno, Dejan je odigrao jednu utakmicu na nekom nivou koji smo mi očekivali od njega. Sve ostalo je ispod toga. Kažem, mi ćemo morati nešto da uradimo na tom planu, ne samo unutar ekipe, nego i u nekim drugim planovima koje trenutno imamo. Očigledno je da moramo nešto da mijenjamo, pa ćemo, već smo krenuli sa razgovorima prošle nedelje, mislim da će ove nedelje biti okončane. Subotičke novine pod pokroviteljstvom Skupštine opštine po 44. put izabrali su najbolje sportiste i sportske kolektive za 2004. godinu. U konkurenciji pionira najuspešniji je Arpad Stanko Atletika.
Kada su u pitanju juniori, najuspešniji je stonoteniser stonoteniskog kluba Spartak Atila Kosto, a kod seniora prvo mesto osvojio je Davor Štefane, krvački kluba Spartak. Što se tiče rang liste sportskih kolektiva, na prvom mestu je ženski odbojkaški klub Spartak, na drugom mestu rukometni klub Fidelinka Radnički, a treće mesto su podelili klub dizača tegova Spartak i vaterpolo klub Spartak. Što se tiče posebnih priznanja, u 2004. godini stonoteniski klub Spartak plasman u Superligu, fudbalski klub Spartak plasman u drugu saveznu ligu, tenis klub Spartak istaknuti rad sa mladima, fudbalski klub Tavankut izgradnja novog sportskog objekta, plivački klub Spartak aktivni rad sa mladima, atletski klub Ahiles doprinos razvoju i popularizaciji maratona, hokej klub Spartak, kuglaški klub Pionir, tenis klub Palić, Elvira Pančić i Ladislav Poleček. U žiriju su bili Andrija Romić, predsjednik, i članovi Modesta Dulić, Milane Mileusnić, Atila Kikić, Aleksandar Matković, Mirko Lazić, Mirko Matlari, Laslo Bala, Dušan Guslov, Dobrivoje Koledin, Eržebet Molnar, Dragica Pavlović, Marta Bašić i Nikola Stantić. Uručenja najboljim sportistima uručit će se 17. decembra u Velikoj većnici Gradske kuće. Drevna borilačka veština Aikido u našem gradu postoji 20 godina. Tada je naime osnovana Aikido sekcija iz koje je kasnije izrastao i prvi klub koji je sasvim normalno dobio ime Subotica. Pre 20 godina smo bili dosta u dečjim cipelama sa znanjem, a za 20 godina smo posjećivali jako puno seminara i inostranstvo i ovdje kod nas u Jugoslaviji, u bivšoj Jugoslaviji. Kroz 20 godina imali smo jako puno učenika. Kroz mojih ruku je prelazilo preko par hiljada učenika koji se upoznalo sa Aikidom. Upravo u organizaciji Aikido kluba Subotica proteklog vikenda je obeležen već pomenuti jubilej, i to sa nekoliko manifestacija, od kojih ovog puta izdvajamo zajednički međunarodni trening sa klubovima iz susedne Mađarske. Trening su vodili sensei Mirko Jovandić, majstor Aikidoa peti dan Aikikai, i Imre Marton, majstor Aikidoa četvrti dan Aikikai, koji je ujedno i predsjednik Batodo Saveza Mađarske. Zajednički trening je zapravo samo nastavak odlične saradnje dve zemlje i dva Aikido saveza. Pa jedan divnu saradnju sa Mađarima. Imam dobrih drugara tamo, konkretno Imre, jedan dobar majstor kod koga ja idem već dugi niz godina. Išao sam i u drugi deo, i kod njih isto postoje više organizacija. Ja sam svojevremeno išao na Balaton i u Budimpoštu 89. godine, 90. kad je recimo naš Aikido bio iznad mađarskog Aikidoa po kvalitetu, i sad je on po kvalitetu malo iznad njih, to je moje mišljenje, ali po kvantitetu ne, Mađari su mnogo organizovaniji, pogotovo na tim stažovima, jer im i tu su nas prevazišli, a nije ni čudo. Zato, mi smo stagnirali dugo, oni su išli napred i to je to. Nagyon régi kapcsolat van, még akkor a Jugoszláv Aikido Szövetség és a magyar aikidósok között. Nekem személyesen is több ismerősöm van, és hát a szabadkai klubnak a két alapítóját is ismerem, a Molnár Rudit és a Fehér Pétert, hiszen valahol ők kezdték el. És hát az ő közvetítésükkel is sikerült elérni azt, még a 80-as évek végén, tehát egy olyan 15-16 évvel ezelőtt, vagy még talán több is, hogy Magyarországra tudtunk hívni jugoszláv mestereket, hiszen azt azért el kell, hogy mondjam, hogy Jugoszláviában korábban kezdődött az Aikido, épp azért, mert nyitottabb volt a társadalom, nem volt annyira része ennek a akkori Szovjetunió által ellenőrzött blokknak, nagyobb volt az utazási lehetőség, és korábban elkezdődött, eljutott az Aikido, majd nyilvánvaló idő kellett ahhoz, hogy Magyarország fölzárkózhasson, és a magyar Aikido is fejlődhessen, de én azt gondolom, hogy főleg nekünk itt a határ mentén, Makó, Szeged, Csongrád megye, azért elmondhatjuk, hogy szinte napi kapcsolatunk van,
de ugyanolyan jó kapcsolatunk van a belgrádi aikidósokkal is, és mondhatom azt, hogy egy évben többször találkozunk edzőtáborokba, illetve hát részt veszünk egymás edzésein. U sklopu proslave 20 godina postojanja Aikidoa u Subotici, u osnovnoj školi Sečenjištva održana je i svečana akademija, takozvani Embukai, na kome su nastupili brojni klubovi iz zemlje i susjedne Mađarske. Ovog vikenda uspešne su bile i Kuglašice Pionira, koje su na gostovanju protiv ekipe Radničkog donele nove bodove. Toliko što se tiče sporta za večeras na Jueko televiziji. Hvala vam što ste bili uz nas. Ostanite i dalje uz naš program.